su videnja. Rajko. Evo ja ću. Ja ću raditi. Neka Rajko da otvori. Ajde, Rajko. Rajko da otvori. Pa, Rajko da otvori nije da se Imali su slučajevi. I selektore, da su objedli ovi Šveđani mi dostavili ujutru sigurno. Oni su toliko pitanja imali da smo ih jedno izdržali. Sad samo da vidimo da li će Rajko da vam postavi privatno ili pitanje za utakmicu. Prvo ću da čestitam na jednoj velikoj pobjedi, na jednoj velikoj igri i da vas pitam samo da li postoje jedne ovakve igre. Da li sam daleko od konstatacije da bi Srbija trebala da igra uvijek na gol više, jer ima takve napadače, ima takve vezne igrače i kako ste osim napada vidjeli igru odbrane, obzirom da su danas igrale praktično dva debitanta, koja osim onoga kiksa kod gola, dobro to se desilo, su bili sasvim solidni i dobri. Kako to komentarišem? Pa kako da komentarišem, mislim da je jedno predivno veče za nas, da je bila briljantna igra, rezultat takođe, mislim da smo u svim elementima fudbalske igre bili bolji od Švedske. Definitivno stil fudbala koji mi gajimo i koji želimo da pokazujemo daje rezultate. Pre svega daje lepotu u igri, to je ono što mene posebno raduje. I da, Srbija uvek igra za gol više i to je pokazala i večeras. I ne samo večeras, nego i u nekim prethodnim utakmicama. Primljen gol apsolutno nije poremetio naš stil igre, niti je uticao nešto negativno na nas. Naprotiv, to je samo dodatni motiv bio da nastavimo da sa lepim akcijama, sa lepom passing igrom i to je dalo rezultat. U svakom slučaju zaslužena pobeda. Mislim da su svi uživali, pogotovo klinci, kojih je bilo u velikom broju i meni je mnogo drago zbog njih, da će ovo veče pamtiti kao jednu prelepu memoriju, da su bili i dali nam podršku i hvala im na svemu što su radili večera za nas. Što se odbrane tiče, tako, to je drugo pitanje bilo. Vrlo korektna igra, vrlo stabilna igra, bez obzira što, i drago mi je naravno zbog debitanta, to je Srđan Pavić, koji je zaista zrelo odigrao utakmicu, onako baš kako smo i na treningu radili i neke zahteve u igri u tom defanzivnom smislu je uradio zaista na jedan odličan način. Pre utakmice saznali ste da je Norveška izgubila. Da li je to stvarno neku mirnoću kod vas, obzirom da ni poraz ništa ne bi značio u tom smislu? Pa ne, znali smo za taj rezultat, ali to jednostavno nije promenilo ništa po pitanju ove utakmice večeras. Kakav god je rezultat bio, vi biste vidjeli ovakvu Srbiju. Kako ste vidjeli? I kako biste još jedan put prokomentarisali ovu publiku, ovu divnu djecu koju večeras prelepo, ja sam zaista, prvo, mislim, to su deca i sad malo možda i glupo se ja njima zahvaljujem, ali zaista hvala im jer to je ta neka emocija, da kažem, to je ta iskrenost koju su oni pokazali. Čuli smo sve njihove glasove i to baš onako u jakom tonu, ali najvažnije, ono što sam i igračima rekao, da jedna od tema sastanka danas, ili jedna tačka, da kažem, to je da sam igračima rekao da imamo mnogo veliku odgovornost večeras, upravo zbog te dece. I da jednostavno moramo da uradimo sve, da ih pošaljemo kući srećne i da ovu utakmicu i rezultat kao što se desio da pamte kao jednu prelepu uspomenu i memoriju. I drago mi je mnogo da epilog utakmice ovakav kakav je bio. Na kraju. Hvala, nastavimo dalje, Vučko. Evo ja ću Željko Vučković iz Tanjuga. Kad je bila Norveška ovdje,
na istom mestu ste sedeli i rekli ste nezasluženo smo izgubili, igrali smo dobro, ali ima i ta utakmica u Oslu i siguran sam da će se otprilike tu odlučivati. Kao da se ponavlja istorija. I došli smo do toga. Kao da se ponavlja istorija sa Lisabonom i za manje od godinu dana. To je ono što ste želeli. Dakle, koliko će vam olakšati, znate šta treba, sve to ste već uradili u Lisabonu, znači samo da ponovite. Ste li razmišljali o tome ili je to nešto što ide samo po sebi? Nisam previše razmišljao, to je nešto što ide samo po sebi i to je nešto što nas očekuje. Ova utakmica večeras je bila najvažnija za nas, ali više nije. Više nije, niti razmišljamo o Švedskoj. To je jednostavno tako u sportu i u fudbalu. Sljedeći izazov to je ta posljednja utakmica Ligacija u Oslu. I imamo vremena da se pripremimo na najbolji mogući način i da tamo uradimo ono što treba da uradimo. Hvala. Nebojša Marković, Mondo, selektore, prvo, kako je stajati pored terena i gledati kada vaša ekipa ovako igra, šta vama prolazi kroz glavu? I drugo pitanje je, kako gledate na to kakvog igrača izrasta Saša Lukić? Njegov gol je kao lep povod da malo više pričamo o tome šta on sve radi na sredini terena. O čemu razmišljam? Razmišljam da svira kraj ovaj sudi. Da skrati više taj jedan lep osjećaj. Mislim, bitno je, ne gledam previše rezultat, da vam budem iskren, nego gledam šta se dešava na terenu i gledam da li neke principe u igri koristimo kako treba, da li se ponašamo profesionalno, da li se ponašamo onako po dogovoru i onda donosite neke odluke, tako? Kada vidite da nešto nije u redu i mislite da možete da promenite, da bude bolje i pozitivnije. Ali generalno vidio se od starta da ćemo dominirati, da ćemo imati posesiju dovoljnu da stavimo na muke Švedsku i da će im biti jako teško da se odbrane. To se vidjelo i bez obzira na gol koji je primljen, ništa strašno i drastično nije promenilo u našem odnosu prema igri. Što se Saleta Lukića tiče, ovo sve što se dešava sa njim i ovaj prelep gol, mislim, ja sam to nešto, da kažem, za razliku možda od nekih, ja sam to znao. Ja sam znao da on posjeduje fantastične kvalitete kao fudbaler i kao jedan ozbiljan momak. Puno poverenja u njega i u njegovu igru, u njegovu inteligenciju fudbalsku. A ovo što je večeras se desilo, to je jedna, ne znam, fudbalska dizertacija. To je zaista nešto fenomenalno, kada postignete tako prelep gol, to je nešto zaista, to ne može svako. I drago mi je zbog njega da se upisao u strelce, ali bez obzira da li je postigao gol ili nije, odigrao je doktorski, mislim. I nije mu prvi put. Hvala, Miloš. Miloš Vami, Sporta selektor, prvo čestitke na pobedi i odličnoj igri. Prvo pitanje, kako zaustaviti gol mašinu kakav je Haaland, i drugo pitanje, s obzirom da je vaša ekipa pobedila Mađarsku pre nekih 6 meseci, a da Mađarska je hit u Evropi, može li Srbija da napravi sličan bum u Kataru, a da savlada velike reprezentacije kao što radi Mađari sada? Daleko smo od Katara, volite, imamo još ovu utakmicu na završivu, pa najvažnije je da naša ekipa igra sa samopouznanjem, da produkuje taj lep fudbal, napadački fudbal, da kreira šanse, to je ono što mene ispunjava i Srbija mora tako da izgleda.
Da, ona utakmica sa Norveškom ovde koju smo izgubili, mislim, napraviš 100 šansi i ne postigneš gol, mislim, to je deo fudbala. Ali, Bože moj, uvek ima vremena za revanš i imamo nekoliko dana da se pre svega odmorimo, da napravimo tu neku malu analizu. Ali ne analizu od ovog večera što je bilo, tu nema potrebe za analizu. Da im trošim vreme i da ih davim glupim stvarima, nema potrebe. Nego da se napravi jedna analiza norveškog tima, iako ga znamo u principu. Ali neće im biti lako. Za Haalanda? Šta? Kako komentar, kako zaustaviti gol mašinu? A vidi, ja ne igram. To ćeš pitati ove igrače koji budu igrali. Njih ćeš morati da pitaš. Da, igram, ja bih ti rekao, ali ovako... Pa moraš, mislim, da budeš obazriv, moraš da držiš koncentraciju maksimalno od prvog minuta. Igrač je zaista moćnih kvaliteta i učinit ćemo sve da kroz timsku igru, mislim, nikoga neće čuvati u smislu da ima individualnu markažu. Igraćemo u zoni i nadam se da ćemo uspeti da ga neutrališemo. Da, Aco, izvoli. Nemanja Nušev, Sportski net, poštovanje selektora i čestitke na pobedi. Počeli ste sa Andrijom Žikovićem na desnom spoljnem. Videlo se da nekako Šveđani forsiraju tu stranu gde je on i žuti karton koji je dobio. Da li je to uticalo na to da on izađe na poluvremenu i eto, da prokomentariše taj ulazak Darka Lazovića koji je i asistirao? Hvala. Dobro viđenje. Možda budeš trener. Pa, znate kako, ovo je fizički dosta naporna utakmica i ti krilni igrači kao što su Kostić i Živković ili Lazović, Radonjić ili mali Stefan Mitrović u tom nekom taktičkom smislu zaista se mnogo troši, ali hoćete da igrate fudbal, šta da vam radim, ne možda birate. Da, jedan razloga je žuti karton koji je dobio i jednostavno da bi se pronašao možda i taj neki, da kažem, balans, što nam je leva strana bila zaista odlična i Kostić je to radio perfektno. Hteli smo i da desna strana isto tako bude, da odmorimo malo levu, a sa desne strane da isto tako delujemo. To je da delujemo i sa jedne i sa druge, da ne budemo non stop jedna te ista. Ali da, karton je jedan od, ajde da kažem, glavnih razloga. Jer bi bilo zaista pogubno i glupo da se zbog nekog starta dobije taj drugi žuti i onda utakmica možda izgubi smisao. Ali bez obzira Živa odigrao odlično. Za mene, za moj neki sud. Dobro večer, čestitke na pobjedi. Naravno, pretpostavljam da ne znate kako je stanje sa Aleksandrom Mitrovićem, da li će on moći nastupi na sledećoj utakmici, ali generalno pitanje da li opet planirate protiv Norvežana ovako ofanzivno i sa dva napadača ili nešto drugo? On je dobio jedan udarac, sada ne znam u kom je stanju, to je bilo gore na desnoj strani, Lindelöf, ja mislim da je to uradio. Da je mene udario, ja bih vam rekao kako se osjećam. A pošto su njega udarili, zaista ovo on tu ne znam. Ali, s obzirom da znam kakav je Mitrović, ne verujem da će propustiti utakmicu. Pa makar i imao bolove. On je neko ko daje sebe 100% i nadam se da nije ništa ozbiljno. U svakom slučaju vidjet ćemo, imamo još par dana, tako da pogledamo večeras kad se budemo vratili, da se vidi tačno stanje.
nezgodan udarac, ali dobro. Moraju da ga tuku malo, da im je 3 gola. Ne može da prođe bez toga. I šta je bilo? Da li ofanzivno svakako, bez obzira na njega? Ja ne znam kako vama izgleda od ozgo kad gledate, ali stil fudbala koji igramo, nastavit ćemo da ga igramo. Ako je vama to ofanzivno, onda da. Nastavit ćemo da igramo ofanzivno. Mislim... Pa šta je fudbal na kraju kraja? Da damo gol. Jako dosadna igra ako je 0-0. Baš bez veze. Padaju golovi. Pa ja mislim da se ljudima sviđa. Ako možemo to da radimo, što ne bismo radili. Prema tome, puno samopouzdanje i verovanje u kvalitet koji imamo i to je to. Bez obzira ko je u pitanju, na drugoj strani. Hvala. To je to, možemo... Recimo, Vlahović danas nije postigao gol, tako? Izvinjamo. Vlahović nije postigao gol, je odigrao ko zmaj danas. Ja kao neki trener, ja to tako vidim. Možda se nekom to ne sviđa, nemam pojma. Ali odigrao ko zmaj, dečko, mislim. Toliko dobrih primanja, toliko odigravanja, toliko proigravanja, toliko ulazaka u boks, toliko, na kraju krajeva, i asistencija za 3. gol, ja mislim. Ili čak 3. mislim, da. Tako da je fascinantno ta kretnja i ta želja da se pomogne timu. Ja mislim da svaki trener da ima takvog igrača sa tom vrstom igre i angažovanja na terenu mora biti zadovoljno. A ja jesam. Bez obzira da li ga dao gol ili nije dao. Zlatibor Repić, poslednje pitanje. Najčešće menjate startere iz odbrane. Da li još niste pronašli ono što želite, onu trojku za svetsko prvenstvo, ili vam je cilj da proverite što više njih, eto danas Babića koji je debitovao, možemo li očekivati promene u toj zadnjoj liniji u Oslu? Možete. Da budem jasan. Možete očekivati. Znate kako, oni nismo imali Milenkovića danas, tako, zbog povrede, s obzirom da imamo 2 utakmice u 3-4 dana, je tako? Imamo i Pavlovića koji je tu spreman ko puška. Ali se sve namestilo i mislim da je dobra procena bila da se izađe sa ovakvim sastavom, pogotovo što imamo debitanta, je tako? I bilo je jako važno da debituje sa dobrom igrom i da debituje sa pobedom. I taj problem smo rešili, je tako? Da slučajno ne bi otišao negde na drugo mesto da igra. Tako da možemo mirno da spavamo sad. Onda je i mali Stefan ušao isto, najmlađi od Topalovića. Tako da, eto, i on će pamtiti ovaj debi kao jednu lepu uspomenu, tako, na igru i na pobedu. Vidjet ćemo, sve zavisi od, da kažem, od stanja u kom se igrači nalaze, tako? Juče kad je bilo reči nešto oko igrača i to, ja sam rekao da postoje 2-3 imena koja, da vidimo kako će spavati i kako će se probuditi, tako? A na koga sam mislio? Pa, na Veljkovića. I nije se lepo probudio. Zato je bio van tima. Mislim, postoje ti mali problemi, naravno, koje moramo da handlujemo sa našim doktorima i fizioterapeutima, ali, Bože moj, ajde vidimo, danas je 24. 5. 6. 7. tako, za 3 dana je utakmica, pa ćemo vidjeti u kakvom su stanju svi. Jer danas su zaista bili u fizičkom smislu jako angažovani na terenu i bukvalno su onako istrčali utakmicu profesionalno,
onako kako treba jedna reprezentativa za svoju zemlju da se bori, da izgara za svaku loptu i to ih je nagradilo na kraju. Ali naravno i fudbalsko znanje. Jer opet na kraju krajeva fudbalska inteligencija rešava probleme i pravi razliku na terenu. To je talent, da budem precizni. Sad da će biti promene ili neće biti, vidjet ćemo se zaista. Ja se malo šalim, ali moguće da bude. Bitno mi je da znamo tačno karakteristike i mogućnosti svakog od igrača, šta može, koliko može, kako se ponaša na terenu, da li razume ovo što ja tražim, da li razume ovo što treniramo, radimo i tako. Ali generalno na lepo veče, u svakom slučaju potpuno zaslužena pobeda, još jednom da kažem. Puno volova, puno šansi, mislim da ljudi koji su gledali na televiziji mogu da budu zadovoljni. Šteta je, opet kažem, što stadion nije ispunjen do poslednjeg mesta, s obzirom da je ovo poslednja utakmica u Srbiji, pred odlazak u taj čuveni Katar, ali, Bože moj, bit će prilika. Biće prilika i pozdravljam vas, hvala na pažnji, ako nema više pitanja, to je to. Hvala svima, prijatno. Take care.